i da ste ljudi vratine moje, ovako ljudi pre samo Clipper, želim da se sada svi dole subscribeujete, pošto nam jako malo fali, do 330 subscribera, tačnije fali nam jedan subscriber, tako da ako vi još niste subscriber na moj kanal, obavezno se subscribeujte, da, i ako novo video bude za 24 sata, bude bilo 36 lajkova, ja da. Pravić K&A nakon dužeg vremena, tako da možemo ići na video. I desni fezi ovde i ljudi danas. Danas ćemo ljudi pričati jedan story time. Ljudi, a koji je to story time? To je jedan brutalan story time. Znači, nešto što, znači, mogo sam, znači, ovo je stvarno sada iskren, da vas neću slagati, znači, ovo je stvarno iskren, znači, ovo mi se stvarno desilo u životu. Znači, ovo je jedan od najopasnijih story time-ova koje ću vam sada iskreno ispričati. Tako da, samo vama do sada ovo pričam, mogo sam doživjeti bukvalno. Ali bukvalno sam imao te sreće da ga ne doživim. Da ljudi, možemo da krenemo. Ovako, bilo je jednog letnjeg dana, bio sam kod kuće. Nešto je moja baba tu spremala neke krosane naše. Tek da te moram ovo da namestim. Mislim da sam možda. Ovako ljudi, znači sve je tako bilo, moja mama nešto tu spremala, to je da inače bilo 2014. Tu neđe kraju školske godine bilo je leto, sve je bilo super, moj deda je nešto gradio sa njegovim prijateljem tu neku terasu, ne terasu nego krov, kao uglavnom neki mini balkon. I eto, naravno moja baba je to sve lepo ispekla i eto, ja sam bio u sobi i idem ja sada po krovasanu i pošto moja baba otišla dole, ja nisam znao da je ona otišla dole, ja brzo da, ja sam naravno išao šišo dole, provjerio sam prvu radionu pa sam se onda bio vratio gore, pošto nije nikog bilo gore, pa sam ja rekao hode ja po duks pa ode prvo da uzim kruasanu pa idem po duks. Uzao sam kruasanu i uzao sam duks, tačnije obrnuto, duks pa jak, tačnije kruasanu. I ja sam otišao naprijed. I da. I ljudi sada slijedi, znači najopasniji deo. Ja sam silazio iz stepenice, otvorio sam vrata i moj deda, kako je, pošto čekić je bio, znači ovako je to bilo usko, gdje je stavio čekić, ovako. To je toliko bilo usko, da je to bukvalno skliznulo i meni je to proletilo u ruku. Ovdje mi je bilo malo zakačilo, ali to nije bilo strašno. Znači ljudi, to je meni bilo toliko da. I onda su mi tako moji rekli da ja odem napolje, da odem gore, da ne silažim više dole pošto se ovdje trenirao. Znači ja mislim da nemam više želja, a bukvalo tu po potiljku, skoro po potiljku sam ne zakačen. Znači strah. I eto ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio ostavite like. I da, ovdje ćete imati moj negdje Instagram, tu sam negdje sa leve ili desne strane. Još ću vidjeti, znači gdje ću ga staviti, možda bude tu gore, ne znam. Uglavnom ljudi, ako vam se svidio ovaj video, ostavite like. Subscribite se na moj kanal, tu će vam biti. I lajkite ovaj video. Tako da, ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio, obavezno bacite like.
И это, люди, не знаю, лишь что-то скажем, обязательно субскрайбуйте, за то, что меня кто-то пали. И это, люди, то это что-то с этого видео, а как с видео.